Šta to radiš? Ne valja ti to. Šta si ovisan o svemu? Čuj, što sam ovisan? Ne, papa. Djebi, brate, ne znaš ti kako je to. Šta bi ti mogu reći? Ja ti još imam samo kuću, brate, tako. Da igramo. Zapuću. Evo ga ovako. Evo ga, brate. Tri kralja. Sada samo mogu sanjati kako sam nekada imao oca i kuću i jarane, ali je to više ponovljivo radi mene. Za sve kriv sam ja.